Patrijarh Porfirije je kao duhovni pokrovitelj SNS-a blagoslovi sa partijskim prizvukom. Porfirije je ispratio Vučića kao da je monarh. Posle poraza u Savetu Evrope, Kurti nastavio teror. Pod srpskom trobojkom svi slobodni narodi sveta. Ključna bitka biće u Novom Sadu i Nišu, a ne u Beogradu. O ovim, ali i drugim temama iz današnje štampe razgovaramo sa Milicom Kralje, pozorišnom rediteljkom. Dobro jutro, hvala vam što govorite za Probudi se. Tu imate novine ispred sebe, ja sam neke naslove pročitao. Pa šta je za vas ovde vest? Prvo, dobro jutro i hvala vam na pozivu. Pa ja iskreno imam previše ovih novina koje ja izbegavam da uopšte uzmem u ruke ili da ih gledam više na trafici, tako da za mene to i nisu vesti. Pa posle, eto, ne znam nija koliko vremena sam u prilici da listam neke novine koje... A šta je onda tema? Ajmo da ne bude da je vest, da vidimo šta je tema. Da živim u vremenu nasilja nad istinom, ove novine uglavnom to čine i onda moram da prosto... Čitam sa svešću da moram da pola odvadim i da čitam već sa nekim predubeđenjem čemu služi, čemu služe ti članci, a služe jednom sveukupnom doprinosu nasilju u našem društvu. Kako? Na koji način? Pa, ne znam, jel možete da vidite da je neko nešto dobro učinio, da je neko dobar, da je nešto lepo, da je život lep, da se pročita neka istina u ovim... Da, evo čak, kaže, ko ode u privremenu penziju, gubi do 20% primanja. Mislim da ste u pravu. Teško je da se pronađe neka lepa vest ovde. Međutim, ono što je jedna od najvažnijih vesti jeste, naravno, predsednik Vučić i njegov odlazak u Njujork, ali pre toga i molebanje u hramu Svetog Save. Je li ovo sve možemo da nazovemo da je, recimo, predizborna kampanja? Da, pa pitanje je da li je ona i predizborna, jer meni se čini da mi, što se tiče vladajuće partije, živimo u jednoj konstantnoj kampanji i nije ni prvi put ni iznenađenje da su se predstavnici i crkve u to uključili, što je u prvo vreme možda nekome ko je vernik moglo biti uvredljivo, ali u suštini morate da shvatite da vama između meni u mojoj komunikaciji sa Bogom nije potreban predstavnik, pogotovo neko ko se svrstava na ovaj način stranački u neku bitku protiv, koliko sam ja shvatila po ovim naslovima, mi smo stalno u nekoj, vodimo neku bitku, stalno nas neko napada. Osim što se, moram priznati, količina fraza koja se sada koristi u tim obraćanjima toliko povećala da je postala apsurdna. Mi bi u pozorištu na osnovu tih dijaloga, da neko ih tako napiše, mogli da formiramo o kom se žanru radi. To je neki žanr kada nema šta da se igra, nego se bukvalno govori to što i piše, a iza toga ne stoji u suštini ništa. Mora se priznati da je predsednik veoma uspešan u toj svojoj, kako da kažem, demagogiji. On se ni ovim putem ne obraća se meni, on se obraća svojim glasačima koji veruju da je on stalno ugrožen, da je Srbija stalno ima neke strašne neprijatelje, a s druge strane veruju da je nama super i da je evo samo još 2-3 godine i moći ćemo na pijaci da postignemo, kako da kažem, te cene, da nam neće predstavljati problem. Pa, jel deluje kao da smo, eto, zarobljeni upravo u toj kampanji koja, možemo da kažemo, ipak i da nije kampanja, jer mi sve vreme čujemo, to jest vidimo ovakve podvige našeg predsednika, ali ne vidimo i ne čujemo nikakve ideje, nikakve rešenja. Da, pa, mislim, radi se i o nasilju nad zdravim razumom. Vi ste u prilici da, ne znam, odete u prodavnicu, da kupite nešto što vam nije dovoljno ni da skuvate ručak, pa da za to date određenu količinu para koja je višestruko uvećena u odnosu na ono što je bila cifra od pre par meseci, a sa druge strane vam se plasiraju neke fraze kako su mi neki tigrovi ekonomski, kako ljudi više ne piju jeftina nego samo skupa vina. I sad je teško razlučiti kako neko veruje u takve stvari. Znači, ljudi ne veruju u ono što vide i žive,
što vide svojim očima i što doživljavaju svakodnevno, veruju u te fraze i zato se te fraze i koriste, zato što su uspešne. Je li je sada, da kažemo, zloupotreba crkve i vere u ove svrhe? Pa, kako da kažem, mislim da je vera jedno intimno pitanje svakog čoveka i, nažalost, eto i na taj način je čovek primoran da, što u stvari ne mora da bude nažalost, nego dobro, se bavi sa sobom i svojim intimnim odnosom prema veri bez, kažem, posrednika, jer bi inače to bilo veoma ružno što se dešava. Da, nešto kasnije ćemo opširnije da razgovaramo o tome sa našim sledećim gostima o čitavoj čitavoj toj proceduri koja je bila tokom jučerašnjeg dana pre odlaska u Njujork. Međutim, evo, na naslovnoj strani Blica, kaže analiza, šta nas čeka na izborima 2. juna, ključna bitka biće u Novom Sadu i Nišu, a ne u Beogradu. Otkud to da odjednom sad kreće bitka za Novi Sad i Niš? Čini se da je u poslednje vreme najbitniji bio Beograd. Pa, mislim, Beograd je bio najbitniji dok opozicija nije odlučila da ne uzme vlast u Beogradu. To je vrlo jasno. Jel se sad osjećaju dosta, zapravo vlast i SNS, jel se sad osjeća dosta ugroženije s obzirom na to da se najavljuju izlasci na izbore i u Novom Sadu i u Nišu? Pa ne znam, ne mogu to da procenim. Meni je sve to ukupno, to je jedna tužna situacija. Pre svega tužna kada sagledam nas, građane koji smo opoziciono orijentisani. Sama činjenica da je opozicija odlučila da odustane od Beograda, a da ide u drugim gradovima ujedinjena, ja to nikako ne... Meni to kao glasaču opozicionom nikako ne može da bude jasno. Nijedno objašnjenje meni tu ne pije vodu, ja to ne razumem. Čitava priča je bila oko Beograda da je on zamalo dobijen i po mom osjećanju, a izvinjavam se drugim gradovima, mogu da govorim o svom gradu, jer ja živim u Beogradu, on je bio spreman da, on čeka već godinama da skloni ovu vlast koja vrši nasilje nad njim, mislim na Beograd, ali evo ovaj put se opozicija koja je imala jedan zadatak da ostane ujedinjena, jednostavno je učinila sve da nas birače zbuni, da nas razočara, da nas ostavi tako zapitane o čemu se radi. Naravno, govorimo o ovoj opoziciji koja je tražila i one izbore 17. decembra, pa je nakon tih izbora tražila nove izbore pod novim uslovima, pa je sada došlo izveštaj da su ti uslovi zapravo još gori od onoga zbog čega su oni tražili ove izbore. Tako da i u komunikaciji sa ljudima koje srećem, koje ne poznajem, koji su, jednostavno mogu da zaključim da te poruke koje mi dobijemo nisu dobre i malo mi i sram, eto, moram da kažem tako iskreno. Evo, baš ste u ovo vreme prošle godine rekli da se, izjavili zapravo da se osjećate kao budala. Je li se nešto promenilo ove godine? Godinu dana je nakon ove izjave. Je li vam deluje da se možda čak i ovih dana osjetite tako? Pa, ne osjećam se dobro kada razmišljam o tome šta se dešava sa mojim gradom i sa čitavom tom situacijom oko izbora. Čovjek se često osjeća bedno kada je stalno u prilici da komentariše jednu vlast koja po mom dubokom osjećanju upropaštava moju domovinu i sve što je moguće, sve institucije, sav duh, sve moguće ta vlast je upropastila. Ja vi ste stalno u prilici da pričate, evo ja sam godinama pričam o tom nasilju. Nasilje je sada potpuno prihvaćeno, to je nešto sa čim smo se mi potpuno saživali, onda je normalno da se čovek osjeća besmisleno i da traži neki svoj mikrokosmos u kome bi mogao da, koji bi mogao da pobegne, a s druge strane ta građanska obaveza da moraš da konstantno, koliko to bilo besmisleno, govoriš o tome šta se dešava i koliko to ne valja, je takođe jaka. I onda je to neki, eto,
sukob u samoj meni, kako da kažem. Da. Evo, građani u poslednje vreme često izjavljuju da osjećaju poprilično agresivnu kampanju od strane SNS-a, posebno sa tim dolascima na kućnu adresu, sa ispitivanjem da li ćete glasati, za koga ćete glasati. Nedavno ste i vi imali jedan incident sa aktivistima. Da, pa to spada, pošto evo koristim sad priliku, što za razliku od drugih koji doživljavaju nasilje, ja imam priliku da govorim javno. To je jedan od tih postupaka u sklopu nasilja nad izbornim procesom. Sam taj izborni proces koji ne možemo nazvati izbornim jeste neka vrsta nasilja. Nasilja nad demokratijom, nasilja ako hoćete nad zakonima, nad svim živim. Pa tako, eto, su počeli da dolaze po kućama neki ljudi koji nisu regrutovani zato što su ugodni i simpatični, pa da mogu možda da vas nešto zainteresuju za koju tu stranku rade, nego su prilično onako agresivni i bez nekog elementarnog vaspitanja. Pre nekoliko dana je do nas došla informacija da je prilikom jedne posete SNS aktivista jednoj zgradi, jedan gospodin njih, da kažemo, izbacio, isterao iz zgrade i tada je on zapravo dobio posetu komunalne policije gde je dobio čak i krivičnu prijavu. Kako vam to izgleda? Kako vam izgleda? Da li je to neko zastrašivanje? Da li je to znak da mi nemamo nikakva prava, da nemamo prava odabira, da li želimo da nekoga primimo u zgradi, da li želimo da čujemo to? Pa jeste, pa to jeste zastrašivanje. Isto nasilje nad... Možete sad da izaberete iz kog segmenta je to, ali kod nas je sve izvrnuto naopačke. Znači, kod nas su nasilnici nekakvi poželjni građani, nešto na što deca treba da se ugledaju, a ovi drugi koji bi da poštuju neki red i zakon, oni su malte nedovedeni do toga da se ljudi sa njima onako sprdeju, ako mogu tako da kažem. I najčešće se takvi ljudi osjećaju usamljeno. Zato osjećam eto potrebu da ponekad ipak javno govorim o tome i da kažem tim ljudima da nisu usamljeni, da ima nas koji se tako osjećamo još. Evo, vi kao građanka ove države, jesu li vam, da kažem, važnije te velike i visoke političke teme ili ipak, recimo, ovi svakodnevni problemi? Pa sve je to politika. Mi smo negde i došli u ovu situaciju zato što nam je objašnjeno da kao ne treba se bavimo politikom. Ali svakodnevna politika je možda i najvažnija politika. A to što se ovde naziva visokim političkim temama, to nisu visoke političke teme, nego je to manipulacija veoma važnim temama. Mi se stalno držimo zatvoreni u nekom istom krugu tih kao visokih tema koje se nikako ne rešavaju, nego baš služe da potpiraju dodatno to neko uznemirenje u društvu, daju neku osnovu eto tu da stalno može da se priča o našoj ugroženosti, stalno o tome kako neko mrzi naš narod, što nije tačno. E pa upravo to pitam, zato što evo imamo diplomatsku borbu protiv rezolucije o Srebrenici. Naš predsjednik je otišao u Njujork i on se bavi tim visokim političkim temama i konstantnim, kako oni stalno kažu, opasnostima koje vrebaju u našoj zemlji. A sa druge strane, evo u našoj zemlji, recimo u Užicu, gori deponija već više od dve nedelje i jedan takav problem koji ugrožava stanovništvo Užica se ne rešava. Pa niti je to diplomatija. Diplomatija je jedna ozbiljna stvar kojom bi trebalo se bave ozbiljni i školovani ljudi za to. Niti je u našoj državi postoji suštinska neka istinska briga za dobrobit države ili grada ili opštine, što slučajevi kao što je deponija u Užicu i mnogi drugi slučajevi jasno pokazuju, kao i ljudi koji su izabrani da se bave tim temama. To su ljudi koji nisu kompetentni ni na koji način, pa samim tim ne mogu da doprinesu nikakvom boljitku, ali jesu stranački nekako to zaslužili ili tako što su preleteli ili što su, ne znam, izigravali nekakvu lažnu
lažnu opoziciju ili već šta se tu sve dešava, ali u svakom slučaju to nisu ljudi koji su suštinski školovani, suštinski mogu da doprinesu nešto svojoj zemlji, tako da je sve to od diplomatije pa do, ne znam, pitanja uređenja štanda na pijaci, jedna, eto, isto tako velika fraza kao ove fraze što čitate po, ne znam, idemo da se borimo za budućnost, neko nas napada, mi se branimo, pobedit ćemo, ne znam, nešto tako. Evo, vi ste, da kažem, umetnica, bavite se jednom umetnošću i kada već i govorimo i o visokoj politici, nekada, eto, ni umetnici ne mogu da ostanu nemi. 100 pisaca iz svih zemalja koje su nekada činile Jugoslaviju ujedinili su se u svom apelu na prekid ove opasne retorike, kako kažu, uoči glasanja o rezoluciji u Srebrenici u Ujedinjenim nacijama. Da, pa mislim, umetnost je nešto što spaja ljude iz svih regiona i celog sveta. Moj otac je uvijek govorio, kada sam ja primljena na akademiju, onda je rekao dobrodošla u porodicu, kao sada sam član porodice. I kultura u suštini je nešto što će spajati ljude, zbog toga je verovatno kod nas budžet za kulturu nula i tako je i kultura posljednja rupa na svirali, jer se ovdje koriste samo oni resursi koji mogu da nas razdvajaju i raspiruju netrpeljivost, mržnju i to da stalno osjećate neka negativna osjećanja. Ali imamo mi nekog prava na smeh, evo koliko je već godinu dana se uspešno igra Akademija smeha koju ste vi režirali. Gde je nama pravo na smeh? Jel smo mi sve vreme samo u nekoj cenzuri? U čemu se mi nalazimo? Da, pa mi kao građani, to je isto jedna tema koju ja stalno ponavljam pa dosadim od sebi. Mi moramo da shvatimo da zapravo je moć kod nas. Mi smo zato verovatno i poniženi da se ne bi toga setili, ali to je do nas. To ne može niko da nam vrati. Zato je dovoljno da sami kažemo sebi, pa ne, čekajte, loša politika se menja. Hoću nekoga ko će da me predstavlja, hoću da se smijem, hoću da se u suštini ne bavim time ko mi je za šta i da mi sve u državi funkcioniše. Dok se to ne izbori, uvek glasaš za bolju opciju. Pa misliš, ok, ovdje sam se prevario, pa idem dalje, glasam sad za nekog drugog. A mi smo nekako zatočeni u tom kavezu da moramo da imamo nekog vođu i da njemu budemo odani dok se sve ne raspadne. A sad smo, Boga mi, vrlo blizu toga. Ali u suštini, dok građani ne povrate moć i ne shvate da oni imaju moć odnosno na bilo kog političara, neće nam biti bolje. Milice, hvala mnogo što ste govorili za Probudi se.